I pozdrav svima, dobrodošli na novu epizodu na kanalu Nikola Pro Games. Danas ćemo igrati ovu fantastičnu igricu, znači, kao što možete vidjeti, igrat ćemo ovdje, idemo, ajde, prvi pogled manje. Ja zaista, 90, samo nije, ja zaista uopšte, bešme. Ja zaista uopšte nisam ušao u igri, skoro mi da 16. Konačno mora da bude više. No, tako bude manje. 21.000 samo. O moj. Dobro, sad. Dobre. Adidas mora da ima više. 11 miliona. 2 miliona, šta je to? Roma mora da ima. Kako, brate, ne... I ti ideme, znači skoro da mi je 7. Šta sam kliknuo? Nisam ne vidio šta sam kliknuo. Ne! Kako? Sad. Da vidimo. Mora da ima manje. Kako? A sad imaš... Sad smo otišli u seriju. Manje. Odavde. Samo mora da ima više. Pa koliko ima žene na ovom svijetu? Mora da vole. Nema veze, manje. A Mona Lisa, kako Mona Lisa? Manje. Myš! Šta je? Mogu da verujem da to je. Više, mora da ima. A mora jednom da ima više. Evo mora da ima. Mora da ima više. To je film. Mora da... Nema pojma šta je. Više. Ko ne gleda utakmice, molim ti mi reci. Ne mora da ima manje, 13.000. Mora da ima više, samo 36.000. Manje, brate, mora da ima. Dobro, manje. Dobro, mora da ima više. Šta, samo? Ne veze, odigrat ćemo još nekoliko partija. Ajde, cilj mi je da dođemo do 10. Ako možemo da pređemo 10, da, 7 miliona. Ajde, pokušat ćemo da pređemo 10. Naravno, nije teško. 6 miliona. A ja sam... Ne veze, mora da ima manje. Mora da ima više. Mora da ima više, ti si glumac. Naravno, kad mi ti izbaci reklame, molim te. Manje. Više. Manje. Pošto hvala to niko ne voli. Idemo više. Standard mora da imaš više. 16 miliona. Nema šanse, bolje se idemo hvala. Manje, možda imaš ti, možda imaš manje. 7, dobre. Mora da ima više, molim te. Dobre. Ajde. Manje. To, ajde. 9. London, mora da ima više. To. Kolumbija mora da imaš manje. To, 11. Idemo. Mora da imaš manje. To, dobre. Mora da imaš više. Tako je, bre, idemo. Mora da imaš više, ti si. Nema se. Molim se. Znači, htio sam da imam preko 10. Dobio sam to. Odigrat ćemo čisto onako...
Ovo sam kad sam ovdje. Ovdje ćemo još jednu par čisto onako. Fin. Idemo se, ne bađe. Ajde pokušat ćemo još jedno, zaista zanimljivo. Više, brate, ne mora imaš. Milan, koliki ti Milan, stilom. Manje. 11 Milan. Nema veze. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako želite da... Ajde idem koliko on je. Čekaj, ajde. Ako želite da nastavimo da snimamo još ovoga, znači ako želite da nastavite da snimamo još ovoga, ne znam. Ako želite da samo krenem, stane. Ako želite da snimim još ovoga, ostavite like, ako niste ostavite subscribe na kanal i neki komentar, da bi znao da li da snimim dalje, tako da nadam se da ste uživali, vidimo se vrlo skoro. Pozdrav!